Naše poslovanje, moram da kažem da je još jedna teška godina iza nas. Državne apoteke su u jako teškoj situaciji što se tiče uopšte poslovanja i okruženja u kome posluju, ali eto, s druge strane, zadovoljstvo moje je što naša ustanova još uvijek je prisutna ovde u gradu i mislim da poslujemo još uvijek dobro i nadam se da će tako ostati bez obzira, kažem, na zaista sve realne poteškoće u kojima poslujemo. Još uvijek ste u nekako neravnopravnom položaju sa privatnim apotekama i to se nije promenilo ni od prošle ni od ranijih godina. Nije se ništa, verujte, promenilo, kažem, zato još uvijek se borimo sa svim tim. Moram da pohvalim zaista sve zaposlene u apoteci, jer to su već preveliki zaista napori da se, koji svi mi moramo da uložimo da bi zaista opstali. Ali eto, na sreću, naši ljudi su to shvatili, pa se zaista trude svi maksimalno da daju svoj doprinos. Kada već spomenute zaposlene, kakva je organizacija u apoteci, koliko apoteka imate, koliko zaposlenih imate? Mi imamo trenutno 52 na određeno vreme i 4 do 5 na određeno, zavisno. Evo, trenutno nam se menja situacija, ali to se zaista ponekad promeni u toku jednog meseca. To je neki broj, s jedne strane, dobar zbog naših finansiranja. Nemamo prevelik broj zaposlenih, ali s druge strane nam je preveliko opterećenje zaista da se svi mi rasporedimo u 10 apoteka, da sve pokrijemo kako treba. Ali, kažem, eto, zaista uz veliko zalaganje svih nas trudimo se da pokrijemo sve naše apoteke, da rade kako treba. Rado, vas pitam, kakva je saradnja sa gradskom upravom? Sa gradskom upravom zaista imamo, koliko god to zvučalo ovako ili onako, ali mi zaista imamo predivnu saradnju. Ja sam prezadovoljna da nije njihove takve saradnje, ja kažem, ipak pratili su nas sve ovo vreme, da i mi opstanemo još uvijek na ovom našem tržištu, pošto smo mi zaista okrenuti tržištu, tako kažem, i da ostanemo deo primarne zdravstvene zaštite u našem okrugu.